every time you're skipping down the street. Think about the shoes upon your feet today. It's a magic world when your toes uncurl. Shoo people. Shoo people. Cipelići. Charliejev auto. Već je pala noć u Cipelgradu i Milek Čizmić piše dnevni izveštaj na osnovu svojih zabeleški. Čekaj da vidim. Jutros u 9 sati pošao sam u svoj redovan obilazak. Zaštao sam malo da pogledam vidik. Sve je bilo potpuno mirno, pa sam odlučio da svratim do Charlija na šolju čaja. Zdravo, Milek! Charlie nije kod kuće. Otišao je po svoja nova kola. Trebalo bi da se ubrzo vrati. Pa onda bih mogao i da ga pričekam. Baš je sve mirno danas, zar ne? Baš jeste, sve je tako tiho. Leva, desna, levim krilom, napred, marš! Mislim da smo se prerano obradovali, Škituljko. Leva, desna! On to tako svakog jutra. Ne brini, skoro je gotovo. Mirno! Eto, vidiš, Milek, sve je opet mirno, kao što rekoh. Milo Bože, šta je to? Ne uzrujavajte se! Ja ću ovo srediti! Prepuštamo ti ga, devetaru. Zdravo svima! Glupi klon! Trebalo bi ga uhapsiti odmah! Uhapšiti, a zašto? Zato što upravlja tim opasnim i izuzetno bučnim vozilom. Šta kažeš na moja nova kola, Skituljko? Pa, lepa su, Charlie. Evo, otvorit ću ti vrata. Hop! Jo, Charlie, stvarno mi je žao. Ma ne sekiraj se, to je tako namešteno. Ovo je u stvari najnoviji model klovnovskog automobila. Opremljen je mnogim trikovima. Gledajte! Milek Čizmić i Skituljak zaista misle da je Charliejev auto sjajan. Devetar Cokolić je još uvek sumnjičav. Zdravo, Devetaru! Hoćeš li malo da provozaš moja nova kola? Ni u snu, ta stvar je opasna i trebalo bi je zakonom zabraniti. Charlie, mogu li ga ja probati? Samo izvoli! Nadam se da je ovo isto trik. Devetaru, proveri, molim te, poklopac rezervoara. Važi, ali bez trikova. Skituljko, pritisni zeleno dugme. Šta je sad pa ovo? Polir pasta. Tačno, mali poklon za tebe od mojih kola. Za mene? Hvala. Hvala, baš mi je trebalo za moju značku. Možda ovo i nije tako loš auto. Mislim da se i ti dopadaš Charlijevim kolima, Devetaru. Kasnije u Cipelgradskoj policijskoj stanici Milek Čizmić privodi kraju svoj izveštaj. Tako, gotovo. Nadam se da će sutra biti miran dan. Laku noć svima. Shoo, people. Shoo, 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 shoo.